Kaže, jučer trebali bi se i mi ljubavi početi malo zdravije hraniti. Rekao, ja se Boga mi zdravo i hranim. Redovno jedem i pitu, i ćevape, i grah, i dolmu, i sarmu, šta mi god pravi. Sve bolje od boljeg, rekao, kuća ti zdravije. Nisam, kaže, na to misla. Misla sam, kaže, na salatu i povrće. Slušaj, rekao ženo, da je dragi Allah htio da ja budem magare. On bi mene stvorio magare, to ne mu trebalo tvoje mišljenje. Idi, reko, jedi tamo šta god hoćeš, mene pusti na miru, ja ću jest ono što sam i do sad jeo. Evo da sam dole u Bosni ostao, pa hajde, onaj jadni narod, ako oni pobjede još jedan mandat, morat će jest pa stravu, tio ne htio. A ja došao ovdje u Njemačku, Bog mi dao mogućnost da jedem šta hoću i ona bi mene da jedem, da pasem travu. Mrsko joj kuha 100%, ja ne znam šta bi drugo moglo biti. Reko, idi ti slobodno što se mene tiče tamo na njivu, pasi direkt s njive. Ja nemam problema s tim. Ako treba, ako hoćeš, ako svoj mir, neka svoja četiri zida, napraviš ja tebi malo štalice da imaš svoj mir. A mene, Boga mi, nećeš u te životinske tamo rabote. Ja ću jest ono što sam i dosadio, pa ti kako god hoćeš.